Nisi, zato je meni smiješno što se ovako priča. Jesam, zato je meni smiješno. Evo, zna, jedna osoba, rekao sam mu, ne može ni onda vjeruje, razumiješ. A ovako mi je falilo neki dan, prošlu nedjelju na intervju kod Darka, da kažem, ja, brate, pukao 40 minuta, pričao o svima sve. Evo, ovako mi je falilo da kažem. I on, hajde. Sad pričam o tom, za koja mi se cura svi. Ali čekaj, jel... Milice, mogu da pričam sa čovjekom, molim. Sad ne, mi se otvorio. Ne, hoću saznati. Evo, sekunda. Neću ni ja saznati. Ali me nešto zanima šta ga muči. Odim da kurac, odim da pijem kafu. Tako. Da budu meni kao drugarici svoju, neću da kažem. Tako. Doviđenje. Jel tebe muči... Da li ćeš biti prihvaćen od strane nje ili prihvaćen od svih drugih ili da li ti uopšte, da li si ti siguran u svoje emocije ili se plašiš? Samo ja mogu najebat odgovor. Mogu samo ja najebat odgovor. Ali je, nije problem, jest problem i koje, ali ne zbog tog što vi mislite. Ne mogu, dok ne čuješ odgovor, ne možeš nikad ni skontat koje ni pogodit. Razumim. Ti nisi vratio na moju devojku, je li ja? Ne, nego svi gledaju kao odgovor da je nešto što je očekivano. Šta može... Mogu ja tebi reći, ali da ti nikome. Ali brate, od toga, evo zna jedna osoba, onda si ti druga. U tri života. Sa mnom možeš uvek, u svakom trenutku. Ja ti nikad neću ustati, meni je iskreno bilo glupo, zašto Tamara... Ali to kom se sviđa, nema veze s misterioznom. Razumijem. Dobro. Ona mi se isto baš sviđa. Dobro. Ali ovo sad kom se sviđa, evo baš. To što si napisao, da, ali to nije ime, to što si mi napisao, nije ime. Nije. A, jel mogu? Baš u... I znam se, brate, sad da ja ustanem, da ja kažem, na primjer, sad u ovoj situaciji to, ali, brate, nisam, neću da budem govoran, a mogu za nju još svašta reći. I šta? I ovo, i ono, razumiješ? Da. Ali nije fazo. Nije fazon, zato što znam da nije tako, zato što znam da bi samo pričao da s tobom da bi ona naš nešto, ono, a neće moći. Razumiješ čemu ti pričam? A brate... Ali sačekaj... A? Sačekaj vreme. Mislim da će ti sve to doći i pokazat će ti se, a sad samo džabe, brate, udaraš glavom u zidu. A jel ne da meni to ne odgovara, da kažem? Ne odgovara. Ali je tako, boga mi, brate. Znam da nije okej, znam da nije normalno, znam da je možda bolesno. E, zato, brate, to... barem po meni nije igra. Ali može se protumačiti. Jel me razumiješ što ti kažem? Kontent. Sve ide kako ide. Ali nemoj da gledaš, ko će šta gledati, da li je igra ili ne. Bitno je da ti budeš sam srećan i stabilan sa sobom. Jesam ja, ali mi je krivo zato što sad mislili ljudi drugačije, ovo, ono... A ne možeš opet u isto vrijeme... Ti moraš sam sa sobom prvo sve to da reći. Kako ću ja reći sam sa sobom? Svaki dan nešto gore se desi. Znam, ali ti moraš sam situaciju da sagledaš i da vidiš šta tebi više odgovara. I onda te bole kurac, idi glavom kroz zid. Ali ne znam, pa ne mogu ja gledati šta mi više odgovara. Volio bi najviše šta mi najmanje odgovara, da bude taj fazon. Jer meni šta više odgovara, ovdje mi ne odgovara, razumiješ? Pa?
Misliš da ne može, šta te buni, pritisak? Misliš da ne može to da istrpiš ili ne, misliš mogu da će se promijeniti ti? Da, ako bude mišljeno na najviše što mi odgovara. To se meni dešava. Ali ja to sebi neću da dozvolim. I u životu. Ali ja se ja ne sebi to ne dozvolim. A ja bi se kaju. Zato što kad sad to piu, razumiješ? A ti onda bi je takav zbog nečeg takvog. Razumiješ mene? Da, znam. Ko to hoće, svaka hoće, možda ja tu ispadam onu pičkica što neću, ali jebi ga, brat, imam neke svoje... A otkud znaš? Evo ti, na primjer... Čuj, otkud znam, pa evo, znam. Ali stani, ali otkud znaš? Zato što ove djevojke nisu zato. Eto, zato to znam. Otkud znam? To sam znaš? Rekao, kad sam... Otkud pa evo, znam. Čim se radi ovakve. Da, da, znam, da. Brat, znam. Ali... Možda jedna. Možda, brate, a i to čisto sumnjam. I od prvog dana kad ono što sam rekao za njih, i trenutno to mislim. Sve se ispostao, ova svojim, ova svojim, ova najfinija, najgora, Urška i ona... Aleksandra, ona mala, najfinije. Ja prvi dan ustavim, kaže, fine su vam najgore. Šta je bilo s njima? Urša meni pušila, onom drkala, ova mala, u tuš kabini, jebala se, sad će ovo oprostit. A da ne govorim za ove druge, razumiješ? I onda ja, mi moramo biti... Da ih gledamo na neki način, a one nisu na taj način. A i vani su djevojke iste, samo se ne snima. Većina. Postoji to, naš normalni cura. Ne mogu da izroni od ovih. Ovo ja, kako se ponašam, nije okej. Ali kako drugačije da se ponašam s njim? Kako? Šta da radim? A jedino kad nisi okej, možeš šta hoćeš, brate. A kad si super? Da te svi jebu. A nemoj ovo nikom reći. Nikada. Ni nemoj, ni curi, ni. Ne. Jer ne znam šta ću. A dođe mi da kažem. Ne, slobodno, slušaj. Kad god ti, šta god, brate, je za tebe, brate. Bože šta god i to ostaje tu, razumiješ? E, jel me sad srtaš za nju? Jest meni to, ali sada je nešto... Ti bi brate, to davno. Ne, da je nešto ono, vau, wow, kako ona predstavlja da zna. Ni blizu, brate. Ni blizu. Boga. Jer da je to tako, ne bi bilo svega ostalo. 100%. Koji i tebi, razumiješ? Dobro, meni je šesta priča. Ja sam namjerno uzeo najslabiju devojku u kući s kojom ću pričati. Da ne bi dao povode. A ko je najslabija? Pa, s kim sam da je? Razumeš? Ne može ni da pomisli da bi bio sa njom, a ne bilo šta drugo, razumeš? Ne znam što ti kaže. Ali, brate, ona meni dođe, evo, na primjer, sad za Maju govorim. Ma, kontuo sam mani, jes? A moram da čekam kupatelo. Ej. Ali, brate, sad Maja priča. Ona meni ništa nije rada, ako ćemo reći. Nije, nema, ne stava se još. Šta je rada? A što ja njoj nisam? Ništa. Ne. Prvo, brate, čini mi uslugu. Kad ne dođe do sutra do nečega, s njom sigurno neću biti dobra priča. Kontuo se, da se svađe razprave, evo, ono. A druga stvar, zaboravi što sam htio reći, vjeruješ. Nešto sam htio reći, ali više ne mogu. Pitao bi te mnogo stvari, ali znam da mi možda nećeš odgovoriti, ali ono... Dobro, hoćeš da mi kažeš onda da ti je samo igra, prijatno. Šta hoćeš da kaže da mi je samo igra? Ili da ti je samo lepo i zabavno, da ti je lepo i zabavno, ali da ne vidiš neki dublji odnos. Ajde. Pa brat je pravio. Vidi, ne mogu reći da mi je igra.
Ali kad ona, na primjer, govori da igram, mogu isto to reći. Jer i radim isto što i ona. A dobro, to je već ego, to je već ego. Okay, nego, ajde sad zamisli okay, da je sve super. Ajde sad zamisli da je sve super, da je ona super, da neka ne priča da igra i da, da ti kaže, e, znate šta, ljudi, ja sam ustani i kaže, ja sam zaljubljena u njoj. Adam, njoj smetaju moje druge cure, pogled. Meni ne smeta. Što ni ona ni pogleda, ni zezdala. Što pogleda Marka, meni to ne smeta. A njoj smeta. Ne. Ko se onda tu igra, ćemo tako gledati. Ali dobro, evo van svega toga, znači, znači rekao sam ti, šta bi se, šta bi se desilo? Ona dođe, ona da. Svaku noć kod mene u krevet dođe. Evo, uče, pa, znaš, ali hajde kad dođeš u krevet, ne moraš... Dobro, ali lepo moraš, ti je prijeti pažnje i sve to. Ne moraš... Da, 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 da. Pa... Da, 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 da. Ali lepo ti... A onda ti... ustaneš i... Da. To? Da. To da. Ali dublje ne. Ali ne, ali mi se ne sviđa kad dođe ovdje i priča, svašta nešto. Evo sam ti teo reći, u jednom trenutku kad me zove dođi vamo, ne dođem buraz. Dones mi ovo, ne donesi. Znači, papučar nisam ispo, nisam te neke svoje stavove promijenio, brate, radi njih. A tu vam juče govori ko, će sa mnom ako budeš u kolo. Znaš, tako. Sad ja moram biti takav da bi bio kao s njom. Neće neko prihvati tako. I onda će neko ustati reći, a ja sam, i onda će mi neko reći, a budala ispadam u ovoj situaciji. Kako? Ne, ja uzet ću, uzet ću. Ne, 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 uzet ću, uzet ću. Jel peškir unutra? Matura! Uzmi pastu, pa ću ja uzeti posle toga pastu i četvrt. Ne, ne, dobro, ostaje mi onda, ali... Može, da, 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 može, može. Vidim da se stuširam kupom, hoćeš spavati, šta ćeš raditi? Ako ne, pričat ćemo kasnije. Evo ti ovo, dođi.